どういうことよ、つくよいつデシー・ロンタミアイディス・ボルテおー kolega po bradi da Nišlije u Pirot pa Piroćanac u Niš a znate li vi da nas Nišlije mnogo ne vole a? Ajde, siđite malo a ne, neću unutra pa ne. Možda bi trebalo gde se prijate, kod koga? O, posle korone sam ukinuo brijanje. Jel da? A ja sam još od vojske. A, dobro. Piroćanac u Nišu, da, odnosno da. Posjećanac. Posjećanac privremeno na radu u Nišu. Aha, i sad? Šta ovo znači? Pa, vidim da polako. Dedovinu pokušavam da malo poprivedem na meni i tako. Polako se vraćate? Pa spremamo se, to nam je odstupnica. Kad se odu u penziju, da imamo gde da... A ima li naslednicu? Naravno. Jer oni vole dođu u selo ili... Pa radim sve na tome da ih privolim da... da Znate ono, hvali selo, živi u gradu. Pa kažem vam, oni dođu tu, uglavnom uz njihovu pomoć sam renovirao dedinu kuću. Najpre unutra, a kasnije ćemo iz polja da... Koga imate? Koga imate u porodici? U porodici imam dva sina, supruga i otac. Hoće li sinovi? Da. Jel imaju u planu? Naravno. Rade u Nišu? Pa oboje su studenti elektronike na završnim godinama i koriste svaku priliku da dođu sa mnom da mi pomognu. Uglavnom sve što sam radio sam od njihovu pomoć. Jeste se vi sad ovde stacionirali ili? Ne, mi smo sad došli zbog seoske slave. Aha. A inače radimo u Nišu. A vi radite tokom nedelje? Ne, mi smo tamo imamo svoju kuću. Aha. Ali nećemo da dedinu kuću zapostavimo i tako. Radimo na oživljavanju sela. Da. Čujem da imate neke planove, da već nešto radite. Pa da vam kažem nešto, ja sam ovo prevashodno nevezano za seoski turizam koji je sada aktuelan, pre svega preuredio dedinu kuću da bi svoju porodicu, svoje sestre privoleo da za vreme odmora dođe ovde. Odlično. Da svako od njih ima svoj zaseban apartman. A gde žive sestre? Pa žive po belom svetu, jedna u Nemačkoj, druga u Holandiji. Eto, svuda nas ima. Svuda nas ima i tako. A šta, hoćete li neki ozbiljni, jači biznis ovde pokrenuti ili nešto već raditi? Trenutno ne. Uglavnom, zadovoljenje mi je da ne dozvolim da se dedina kuća da propadne. Da stegnete i... Naravno, da... Sad su na puna usta ruralni turizam. Pa jeste, da vam kažem nešto. Moja struka je takva da me obavezuje da poradim i na uređenju svoje kuće, jer sam arhitekta po zanimanju. Uradio sam mnogim ljudima životni prostor. Razumemo, znam. I onda je valjda red da i sebi napravim ugođaj da mogu sa porodicom da dođem i da se... Posetim ovo, tako. A gde radite u Nišu? Pa u Nišu se bavim privatno uređenjem interijera. Supruga radi u brzoj pošti. I tako koristimo svaki trenutak slobodan. Ne, pitam, čini mi se, vidio sam neke ljudi iz Zavoda za zaštitu spomenika, ličili su mi na vas. Pa tamo su uglavnom moje kolege, Bosanac Nebojša i tako dalje, Saša Ivanović. Sarađujem sa njima i kuću sam renovirao. Unutra u tom etno stilu. Bravo. Jer sam hteo da zadržim sve što je što mi poseće na pretke. Kad vam bude trebao medij, javite se, imate gratis. Samo još... Vrlo rado. Znači, sledeća akcija je uređenje ovog ambara. A, bravo. Od njega ću takođe da, jer je vrlo interesantan objekat. To je od dedinog rođenog brata. Oni su bili tri brata. Međutim, nažalost... Potomci nisu zainteresovani za renoviranje tih kuća, ja sam puno radio na tome. Pa uzimajte to.